Dobro večer i moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a vi pratite hroniku petog dana 21. salona knjige i grafike koji se održava ovde u sportskoj dvorani K. Danas praktično centralni dan na 21. salonu knjige i grafike, s obzirom da je Dom kulture danas podelio i tradicionalne nagrade koje organizuje svake godine. Tako su dobili nagrade najbolji autori koji su se javili na konkursu za kratku priču. Kao što ćete moći da čujete, ove godine zaista veliki broj i mladih, ali i onih starijih autora se javio na ovom konkursu, tako da je žiri koji je radio u sastavu Vule Žurić, Dejan Stiljković i Goran Gocić imao zaista obivan posao. Naravno, na današnjem salonu knjige i grafike organizovane su i one sada već tradicionalne promocije, pa se tako u 17 časova predstavio Dejan Stiljković, dobro poznato ime Piroćancima, ovoga puta predstavio se sa svojim strip izdanjem Konstantinovo raskršće, koje je dobilo već treći tom, a mogli ste da čujete i najavu da će Konstantinovo raskršće uskoro postati i televizijska serija, a potom u 18.30 predstavljen je roman Jugoslav, u pitanju je delo Ane Vučković-Denčić i roman koji je bio u najužem izboru za Ninovu nagradu. Naravno, vi ćete sve to videti u našoj večerašnjoj hronici. Dakle, današnju hroniku počinjemo sa onim što se dešavalo na samom početku današnjeg dana, dakle, to je dodjela nagrada. Vi ćete sada u narednim minutima moći da vidite ko su autori koji su dobili nagradu na konkursu za kratku priču koju je raspisao Dom kulture, ali moći ćete da vidite i koji su izlagači ove godine nagrađeni i ovaj žiri je zasedao i dodelio tradicionalne nagrade koje se dodeljuju na našem salonu knjige i grafike. Organizatori 21. salona knjige i grafike tradicionalno su dodelili sajamska priznanja i nagrade za najbolju kratku priču. Odlukom žirija nagrada Šara za najbolji estetsko-tehnološki tretman knjige dodeljena izdavačkoj kući Data Status, čije knjige, objašnjava žiri, predstavljaju neponovljivo iskustvo za čitaoca svih uzrasta. Nagrada Loza za najbolje pojedinačno izdanje koja firmiše knjigu dobila izdavačka kuća Prometej. Ove godine nagradu 21. salona knjige i grafike Sveti Trifun za kompletnu produkciju kao doprinos umetnosti, književnosti i nauci dobila je izdavačka kuća Sezam Book. Nagrada je uručio gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Ja želim da se zahvalim ljudima koji su i ove godine došli u Pirot da izlože svoje knjige, da čestitam nagrađenim izdavačima, da čestitam i ljudima koji su učestvovali u konkursu za kratku priču i naravno dobitnicima, da se zahvalim našem tradicionalnom žiriju koji je dosta respektabilan i mislim da tu nema govora o tome da prava priče i nagrađene priče nisu zaslužene. Da se zahvalim takođe i tradicionalnom žiriju koji je izabrao ove izlagačke, da kažem, nagrade. Jednostavno, nadam se da ćemo dalje nastaviti da organizujemo sajam kao i do sada uspešno, posećeno i da je ovo prvi od ovoj trećoj, da kažem, dekadi, da čekamo 25. 30. i tako dalje. Književnici Vule Žurić, Dejan Stojiljković i Goran Gocić, žiri ovogodišnjeg konkursa Najbolja kratka priča Pirota 2020. od 200 pristiglih radova, izabrali su tri najbolje priče. Imali smo jedan vrlo ozbiljan zadatak, zato što ove godine je pristiglo preko 200 radova. I za razliku od nekih drugih članova, nekih drugih žirija koji se stalno žale kako im je jako teško da čitaju, kao da je to neki, kao da ih neko kažnjava što ih pozove u taj žiri, ja u ime sve trojice kažem da smo mi sa zadovoljstvom pročitali sve te radove i imali tu priliku ne da izaberemo najmanje loše od loših, nego zaista najbolje priče, da odoberemo prvo tri nagrade prve. Drago mi je što su ovde dva dobitnika sa kojima smo imali priliku da se upoznamo i vi ćete ih videti. I ove ostale priče koje smo istakli, koje se nalaze u zborniku koji organizatori tako ekspresno odštampaju na zaista jedan neverovatno brz i efikasan način. Odlukom žirija treću nagradu u iznosu od 10.000 dinara dobio je Vladimir Ilijevski Skoplje za priču Kad su gorele vardarske zastave. Drugu nagradu u iznosu od 15.000 dinara dobio je Dalibor Filipović iz Pirota za priču Mrak. Prva nagrada u vrednosti od 20.000 dodeljena je Ivanu Stamenkoviću iz Niša za priču Te Deum Laudamus. Pa ja već odavno objavljujem, ne znam hoću li učestvovati dalje jer kažem ovo je bio specifičan slučaj, nemam običaj da šaljem priče, niti ih pišem u poslednje vreme,
prešao sam na romane poslednjih 10 godina, sa njima je mnogo teže konkurisati. Posebno sam zadovoljan što je ovo priča koja je nastala pre gotovo 20 godina i žao mi je što ne mogu mladom sebi da dostavim nekako naznake šta će biti s tom pričom. To bi bio značajan vetar u leđa s obzirom na to koliko je mlad čovjek obično nesiguran u ono što radi. Mislim da je najgori trenutak zapravo bio kada sam ove godine, nakon što sam već predao ovaj priču, video ko je u žiriju i tad je bio blagi napad panike, kako to zapravo će biti ocenjeno ove godine za razliku od mog prvog učešća. S obzirom da je kada sam ja prvi put učestvovao, žiri bio iz Pirota i pisali su ljudi iz Pirota i nekako je bilo lakše, sada je definitivno teže, ali mislim da je na žiriju najteža odluka i da je njima mnogo teže nego nama koji učestvujemo. 21. salon knjige i grafike, koji je ušao u treću deceniju postojanja, traje do 25. februara. Na sajmu učestvuje 25 izdavačkih kuća. A od 17 časova Piroćancima je predstavljen novi tom stripa Konstantinovo raskršće, jedan od najpoznatijih naslova Dejana Stojiljkovića, s obzirom da je Konstantinovo raskršće prvo objavljeno kao roman koji je stekao zaista veliku publiku kako u Srbiji, tako i u čitavom ovom regionu. Dejan Stojiljković je potom odlučio da ovo delo pretoči i u jedan drugi žanr, u pitanju je strip koji je sada u potpunosti kompletiran i radi se o jednom od zaista najinteresantnijih izdanja koje se pojavilo u strip izdavaštvu u poslednjih nekoliko godina. Pogledajte kako je izgledala promocija. Dobrodošli na još jednu promociju na 21. salonu knjige i grafike. Dakle, 21. salon knjige i grafike ušao je u svoj peti dan tokom trajanja ove 2020. godine i zaista meni je veliko zadovoljstvo što ovoga puta imamo ponovo priliku i to moram da kažem da pričamo o delu Konstantinovo raskršće. Dakle, malo pre smo se setili 2009. godine bila je promocija romana Konstantinovo raskršće takođe na ovom salonu knjige i grafike. Tada smo o romanu pričali, Dejan Stojiljković kao autor i Aleksandar Jerkov je tada bio urednik. Ovoga puta sa nama je Igor Marković iz izdavačke kuće koja se zove Sistem Komiks i koja zaista predstavlja jednu od najznačajnijih domaćih izdavačkih kuća koja se pre svega bavi strip izdavaštvom, s obzirom da je Sistem Komiks prvi krenuo sa čitavom tom pričom da pruži šansu i pre svega srpskim autorima. Do početka rada Sistem Komiksa nekako mi se čini da je strip izdavaštvo u Srbiji postojalo na taj način da se samo prevodi i bili su zaista retki izuzeci da se forsiraju i domaći autori. Jeste bilo nekih primjera Market Printa, čini mi se, pre toga, ali Sistem Komiks je bio prva prava izdavačka kuća koja je na najbolji mogući način afirmisala strip izdavaštvo kod nas. Ono što bih na samom početku želeo da pitam Dejana, Konstantinovo raskršće postaje, čini mi se, jedan od najinteresantnijih i najzabavnijih, pa slobodno mogu da kažem, multimedijalnih projekata u Srbiji. S obzirom da 2009. godine predstavili smo roman Konstantinovo raskršće, potom se krenulo sa strip izdavaštvom, sada već postoje naznake da će Konstantinovo raskršće postati i televizijska serija i o tome se jako, jako ozbiljno priča. Posle ovih 11 godina, kako tebi izgleda čitava ova priča, ili to otišlo predaleko ili misliš još nešto da reći? Možda igrica, to je jedino što je ostalo. Dobroveče, drago mi je da sam opet ovde u Pirotu. Pa da, u principu, ostalo nam je samo, ja mislim, video igrica, sve ostalo je urađeno na neki način. Drago mi je što smo konačno završili ovaj treći tom. Producentska kuća iz Beograda, koja se zove Firefly, radit će seriju Konstantinovo raskršće. Ona je sad uradila jednu vrlo zanimljivu seriju koju je radio Đorđe Milosavljević, koji inače adaptira
knjigu i strip, pošto Đorđe adaptira i strip malo, jer se strip razlikuje od knjige, ima nekih novih momenata. Uradili su seriju s Draganom Bjelogrlićem, Tajkon se zove serija, ja mislim da će od marta će biti premijera na Festu, a iće posle na RTS-u serija. I posle toga još dve, ja mislim, su u produkciji serije i trebalo bi konačno negde tamo septembra da dođe na red Konstantinov raskršće se snima, pošto je Đorđe uradio od 10 epizoda 8 je već napisao, adaptirao, odlično adaptirao, mislim da je on možda najbolji naš scenarista za adaptaciju književnih dela u filmska scenarija, uradio je odličan posao sa korenima, uradio je odličan posao sa čizmašima, prosto čoveku to leži, a Đorđe je i strip scenarista. I System Comics je takođe izdao njegov strip Švindleri, serija, ja mislim, ne znam da li se završila, ide na RTS-u. Ne, mislim da je trebalo bi da krene. Prosto, Đorđe razume mediji, Đorđe razume celu priču našu oko svega toga, čak i on insistirao da on radi Konstantinovo raskršće, da on adaptira i meni je strašno drago zbog toga. I eto, vidit ćemo samo u kojoj formi, kako će oni seriju to da sklope. A ja se u dogovoru sa Igorom radit ćemo Bože zdravlje jedan integral, da će biti sva tri ova dela u jednoj knjizi, ali dobro, o tom potom. Ja moram da kažem, na početku sam zaboravio da kažem da je sa nama i Nenad Cvetičanin, jedan od ljudi koji je radio na crtežu u poslednjem delu ovog strip romana. Dakle, Nenad Cvetičanin je jedan od ljudi koji se bavio i ovim nekim vizuelnim delom. Igor, ono što tebe želim da pitam na samom početku, rekao sam da je System Comics bio prvi koji je pružio tu neku šansu domaćim autorima, ali kada pogledamo sada ljudi koji pamti Politikin zabavnik i sve one stripove koji su izlazili tamo, mi smo tamo mogli da čitamo odmah posle promocije, ne znam koliko je kasnilo, ali Ratove zvezda, Indiana Jonesa i brojne velike hitove koji su se ticali, dakle, i književnosti i filma. Ti si prvi koji u Srbiji rešio da krene, da to prebaci na taj naš neki nivel. To je bila neka smišljena stvar, s obzirom da ja sam za Dexa prvi put čuo kada je pisao zapravo o strip kritici i sličnim stvarima. Koliko ti je bio važan taj stripovski background da bi sve ovo prebacio u ovaj vid forme? Pa mi smo izdavačka kuća koja je osnovana 2001. godine i odmah smo se nekako pozicionirali, to je našim glavama, pošto nas je trojica u izdavačkoj kući, da mi budemo kao da radimo na promociji domaćih autora. I naša prva izdanja su bila izdanja koje je radio Bojan Ređić, pa onda Aleksa Gajić, Željko Pahek, Dražen Kovačević, kasnije Marko Stojanović od 2007. kad smo počeli da radimo vekovnike. Međutim, vremenom smo videli da ta izdanja naša, da je jako teško prodati prava preko. Da sada francuska neka izdavačka kuća ili belgijska, američka kupi i ovo adaptira, prebaci na engleski. Mislim, to što smo tada, ta izdanja koje smo tada imali. I eto, kažem, znači od 2004. 5. kad smo krenuli sa domaćim autorima, sve do sada, ovo nam je do sada najzrelije delo, konačno završen treći deo, tu smo se, malo smo se, najviše zbog deja novih obaveza, zbog obaveza crtača, svako ko je počeo da crta u Srbiji ili u okruženju, veoma brzo je dobio posao za francuske izdavače koji su naravno mogli da plaćaju mnogo više nego što mi ovde možemo da platimo i prosto su ljudi odlazili, što bi se reklo, trbuhom za kruhom. Tipičan odliv mozgova, u stvari desio je, Dragan Punović je nacrtao prva dva albuma, onda se oženio, sad živi u Francuskoj i radi za jednu francusku izdavačku kuću i nije imao vremena da se više posveti ovom trećem albumu, uradio je pola, onda smo našli, Dejan je napravio scenariju tako da smo angažovali Nenada Cvetičanina, Aleksu Gajića, Mijata Mijatovića, Sinišu Radovića, sve autore koji su poznati vremenom se, znači ta, što ti kažeš, hvala ti na tome, možda su mi krenuli sa tom nekom idejom, ali su onda tu druge izdavačke kuće krenule da nam otimaju te strip autore, u stvari da ih koriste kao ilustratore. Pa je Pčelica,
angažovala Mijata Mijatovića koji je ne znam ja koliko knjiga ilustrovao, ili Aleksa Gajića u poslednje vreme ima tri dečije knjige koje ilustruje. Mnogo je lakše raditi ilustracije nego raditi strip. Treba je više vremena, više znanja, po meni nije baš to sve lako. Ali eto, izdržali smo, uradili smo ovaj treći deo, uradili smo među vremenu i Duge noći i Crne zastave, prvi deo, Nenad Cvjetićanin će raditi treći, drugi deo. Tako da prosto, iako u početku nismo imali ideju kuda će to da vodi, sem te ideje da mi nekako radimo na promociji domaćih autora, eto, ide ka tome da stvarno, evo sad smo i na ovoj Paul Gavetovoj listi znači svake godine, da čisto da pojasnim, čovek u Engleskoj daje listu 100 najboljih izdanja u svetu i ove godine smo mi sa 5 izdanja na toj listi kao izdavač iz Srbije i jedno od izdanja je Konstantinovo raskršće, tako da na dobrom smo putu, ako ništa drugo. Dekso, ono što bih teo tebe da pitam, što meni, pretpostavljam da svi ljudi ovde znaju da si bio poprilično angažovan oko raznoraznih stvari, jedna je i scenario za seriju Senke nad Balkanom, zatim ovo Konstantinovo raskršće, rađene su i neke ponovno objavljivanje tvojih knjiga, koliko si imao vremena da se baviš i tim nekim vizualnim delom, jesi uticao na... Ko su oni ljudi koji bi voleo da rade crtež za čitavu ovu priču i koliko si se angažovao oko čitave te priče? Sada pomenuo si da će Đorđe Milosavljević raditi ovu televizijsku adaptaciju, ali oko ovoga znam da sigurno ste jako dobri prijatelji privatno, pa koliko si imao vremena da se baviš time? Ja imam sreću da od kad sam počeo da radim scenarije za stripove, radim stvarno sa vrhunskim crtačima, znači prosto nekako su tako sklopile kockice da svi crtači s kojima sam ja radio su stvarno vele majstori. I imao sam tu sreću da dobijem odmah za Konstantinovo raskršće Dragana Paunovića, koji je izvanredan, pogotovo kad crta crno-belo, mada on inače slikar, bavi se hiperrealizmom, prosto je neverovatan, znači. Stvarno je sreća dobiti takvog crtača. Onda se u drugom delu priključio Aleksa Gajić, koji je takođe genije. I onda u trećem delu dobijemo još pojačanje, znači Mijat, Siniša Radović i Nenad Cvjetićanin. I Aleksa je isto tu bio. Prosto, jednostavno, tako se sklopilo da je to... Mnogo je lakše raditi sa ljudima koji imaju velikog iskustva, koji su mnogo dobri crtači, koji odlično kopiraju stvari, koji čak unaprede ono što napišu u scenariju, on ga još bolje nacrta, jer razumijem ja to što Igor kaže, zašto oni rade ilustracije. Ilustracija je lakša pre svega zato što kada ilustruješ knjigu, tu ti je već sve to podeljeno i nema naracije, a definicija stripa ti je niz naracijom spojenih kadrova, gde je u stvari ključna stvar u naraciji, to jest u pripovedanju. I meni je i Dragan rekao, kad je počeli da radimo, da je njemu trebalo vreme kao slikaru i ilustratoru da shvati da strip tabla nije skup lepih ilustracija, nego da tu mora da postoji priča. I da priča može da se ispriča na različite načine, kroz razne detalje itd. A ja sam uvek voleo da svojim crtačima ostavljam... Postoje dve vrste strip scenarista, oni koji daju slobodu crtačima da se razmahnu i scenaristi koji insistiraju na svakom detalju, na svakom kadru kako je on zamislio. Znači, ja retko gde u scenariju određujem koji će ugao kamere da bude, da li će kadrovi da budu ovako povezani ili šta će da bude u prvom planu, šta u drugom, šta u trećem. Uglavnom to prepuštam svojim crtačima jer znam da ljudi to urade uvek bolje nego šta ja to zamislim. Dobar primer je Aleksa kako je radio za Duge noći Crne zastave, onaj uvod gde je on iskopirao jedan kompoziciju table Alfonsa Fonta i to tako uradio da je to prosto neverovatno, mislim da imamo, to je ona scena kada Nikola Altomanović, to je istorijski događaj, napada kneza Lazara i onda ga ubode u grudi, a Aleks je nacrtao da je to u gornjoj polovini kadra, a donja polovina kadra je krv koja izlazi iz rane koju ima knez Lazar i onda se ta krv formira donji kadar. Znači, to ja nikad ne mogu smisliti. Samo jedan genije kao što je Aleksa Gajić može da smisli.
i zato kažem da sam srećan što radim sa, takvim ljudima. Evo sad je tu i Nenad koji radi drugi deo Dugih noći crnih zastavi, koji uskočio ovde sa četiri table. Interesantne su te četiri table zato što je to oslobođenje Niša u, Drugom svetskom ratu i u prvom kadru je Koča Popović na belom konju kako ulazi u Niš i sve je on to rekreirao odlično od tih zgrada iz tog vremena do, partizanskih uniformi, naoružanja i atmosfere. I eto, prosto kad imaš takvog crtača u sebe, mnogo ti je lakše da, budeš, jel te, scenarista. Igore, to ste, ali te pitam... Samo da se nadovežem, Dejan hvali crtače, ali ja da kažem nešto i za Dejana. Siniša Radović je čovek koji ima 3-4 albuma koje je uradio za francusko izdavačko tržište, ali neko kome pare nisu potrebne, ne radi to zato što crta, nego zato što voli. I prosto dolaze mu takva scenarija da su, što on kaže, glupa i prestaje da radi za Francuze. A kada sam ga pitao da li može da uskoči da nam pomogne oko ovog albuma, on je pročitao Dejano scenariju i onda je rekao važi lako, nema problema, i ja mislim da je on baš onako super nastavio, rekli smo mu malo kakvim stilom da nešto crta, on se onako sasvim dobro, sasvim snašao i eto, njemu je to imponovalo. Ne znam sad da kažem, ovih dana Rajko Milošević i Gera, čovek koji je radio sa Tarantinom, crtao Inglourious strip Djanga, i pre neki dan je kontaktirao Dexu da probaju da nešto pišu, možda od toga neće biti ništa, ali Dexa nešto napiše da on proba da crta. Hoću da, znači, neke ispalo je dobro zbog crtača nekih stvari, ali naravno da nije bilo pisca, ne bi ništa bilo od ovoga. To ste da pitam obojicu, s obzirom da svi oni koji prate strip znaju da postoji tih nekoliko škola, ali i kod Amerikanaca postoji, dakle, u najčešćem broju scenarista, crtač, onaj ko radi kolor, kasnije slična stvar je kod Francuza, Italijani imaju pretežno crno-bele stripove iz ove Bonelijeve škole, Japanci su posebni, oni jedan čovjek radi sve. Vi ste ovde radili sa više ljudi. Koliko je teško uklopiti u jednu priču, u poslednjem tomu, pa da prebrojimo koliko ljudi je navedeno na koricu. Petorica, da. Da, da. Pa, prosto malo je to bilo iznuđeno, da budem iznuđeno rešenje, jer Dragan je prosto rekao ja ne mogu, ljudi, ili mogu, ali ko zna kad ću da to završim. I onda smo to, eto, hteli ne opet da zbrzamo da jedan čovek radi pa da, ne znam, nego sve onako opet do Dexa je bilo to da on to namesti kako to može. Baš je kad izašao treći deo, tad je moguće da je tad počeo Đorđe Milosavić da piše scenariju za film, i tražio mi je da mu dam sva tri da pročita, da vidi kako je to Dexa uradio, jer on dramaturški to treba oko te serije da završi. Kad smo se posle ponovo videli, kao super je Dejan odradio ovaj kraj, baš mi se sviđa, kao neću ništa ni da menjam, kao tako će to da, ne da menjam, nego otprilike nema šta da razmišljam, to je to i tako ćemo da radimo. Ne. Nekako mi se čini da si poprilično podigao lestvicu svega onoga što se tiče pisane reči, s obzirom da i saradnja sa Kobrom filmom, koja je jedna od verovatno najozbiljnijih producentskih kuća, ne samo u Srbiji, nego čini mi se na nivou čitavog Balkana. Ovde si radio sa najboljim strip scenaristima. Postoji neko s kim bi volao da radiš? Misliš iz domaći ili strane? Može i James Cameron, što se meni tiče, baš James Cameron, ne da pomeneš. Pa ja bi najviše volao da radim sa Scarlett Johansson iz Krugorice. ako me sad pitaš, ili sa Olivia Wilde, tako, sa pa ne znam, volao bi da radim sa nekim od crtača koji su, stvari, ne bi najviše volao da radim, da napišem jednu epizodu Dilana Doga. Ali to je nemoguće zato što su oni kulturasisti gore u Boneliju, oni smatraju da ne Italijan ne može da radi za Bonelli, da piše scenarije, ne samo za Dilana Doga, nego uopšte. Mogu crtači, ali scenaristi ne. A to mi je ta neka pusta želja da radim za, mislim, Bonelli generalno. A vidjet ćemo, ne znam, eto to što je pomenuo Igor sa Gerom, eto to mi je stvarno
volao bi da od toga bude nešto i da stvarno radim sa jednim takvim izvanrednim crtačem. Što se tiče, volao bi da radim, to je i moja i njegova pusta želja, jer su mnogo zauzeti. Sa Dražom Kovačevićem bi volio da radim, jer smatram da je on pirotskim jedan od naših, da. Sa Lacijem, mi se stalno nešto govaramo, Vladimir Krstić, Laci, moji sugrađani, prijatelji, s njim bi volio. Ja volim malo klasični izraz, u ključu, ne znam, Franka Frassetti ili Harolda Fostera i tako, to je. Ne znam šta bi recimo radio kad bi morao da radim, ne znam, setu sa Janjetovim, ne znam šta bi mogo čoveku da napišem, što bi njemu bilo inspirativno. Ali recimo ovi neki su ti klasični neki majstori izraza, volio bi da radim sa Željkom Pahekom. Na kraju krajeva i ovaj strip naš dosta govori o neki, recimo, govori o odgovornosti pojedincu u ratu, govori o, eto, recimo, i nacističkim zločinima u ovom delu Srbije i o bombardovanjima, među prvima je ta knjiga progovorila o savezničkim bombardovanjima Srbije, da, drugo se, tako je, naročito ovde je to bilo vrlo pogubno, govori o građanskom ratu, govori o grehu, o kajanju, o tim raznim nekim stvarima koje su, za koje se postoji predrasuda da se time bave samo oni takozvani ozbiljni i veliki, da se sad ne znam, isto priča o zločinu i kazni, glavni junak je u stvari kao neki Raskolnikov, kao neki on je tu na pola puta od jednog do drugog, on nije ni čovek, nije ni životinje, nego nešto između, i sad ljudi misle da o tim stvarima treba da govori samo Dostojevski ili Kafka, ne, može da se govori i kroz strip, to nije nikakav problem, jer svi mi delimo jedan isti svet i svi mi delimo te iste probleme koji postoje u ovom svetu. Znači, strip može da se bavi, ja bih pomenuo, Igor je pomenuo te neke naše autore, u Francuskoj je svojevremeno izašao strip koji govori o bombardovanju Srbije, dvoje mladih u Beogradu koji je pod bombama, koji je izazvao vrlo oprečne reakcije, mislim da je čak i albanska ambasada u Parizu protestovala protiv izdavanja tog stripa i tako dalje. Postoje razni drugi stripovi koji se bave takođe vrlo, vrlo ozbiljnim temama, i strip je odavno već postao jedna punokrvna umetnost, dobio je te svoje kredite u inostranstvu, kod nas još uvek se strip smatra za umetnost nižeg reda, neki ga i ne smatraju umetnošću. Evo, ja sam skoro imao situaciju na jednom niškom portalu, neki tip je hteo da me ponizi, pa je napisao da sam ja pežorativno, naravno, da sam ja strip pisac, ne shvatajući da je to u stvari kompliment, ali prosto još uvijek to u stvari govori koliko smo mi u stvari civilizacijski daleko od recimo jedne Francuske, gde su strip i književnost izjednačeni, gde postoje desetine doktorskih radova na temu Korta Malteze, Asterixa i nekih drugih stripova, prosto gde je strip zaštićen kao prosto nacionalno blago Francusko. Interesantno je da mi strip u Srbiji postoji mnogo dugo, mi smo jedna od zemalja koje baštini strip stvaralaštvo odavno, jedna od prvih u Evropi, zahvaljujući ruskim emigrantima, kao što je bio Đorđe Lobačev. Solovjev. Da, Solovjev, da, koji su paradoksalno, interesantno je to da su se oni bavili stripovanjem srpske narodne književnosti. Da, baš Čelik. Da, baš Čelik, da. Tako da prosto, još smo mi daleko od toga, ne shvatamo šta imamo. Ja uvek volim da kažem da je srpski strip tri koplja iznad srpske književnosti. Mi u srpskoj književnosti nemamo tako velike umetnike kao što ih imamo u stripu, a kamoli da ti ljudi u inostranstvu mogu da nižu takve ogromne uspehe.
A kao što ste navikli, Dom kulture svakog dana organizuje i svoju tradicionalnu nagradnu igru. Vi ćete u narednim minutima moći da vidite ko su najsrećniji današnji posetioci salona knjige i grafike, dakle ljudi koji su dobili one dnevne nagrade. A naravno pozivam vas da i narednih dana pratite hroniku na regionalnoj televiziji Pirot kako biste poslednjih dana saznali ko su oni ljudi koji su dobili i najvrednije nagrade, dakle one najbogatije vaučere koje tradicionalno na kraju svakog salona dodeljuje Dom kulture. Večeras na našem salonu knjige i grafike izvlačimo pet nagrada. Dve nagrade su knjige, a tri nagrade su vaučeri od po 1000 dinara. S obzirom da sutra imamo promociju koju je predložila Pčelica, radionica sa decom, Mijat Mijatović, on je ilustrovao knjigu Miloša Petkovića, pa tu nagradu dodeljujemo i ujedno pozivamo najmlađe da dođu da se druže sa Mijatom Mijatovićem, a nagradu dobija Lepa Pančić, broj telefona 064 1857. Druga promocija, večernja promocija je Jelena Bačić-Alimpić, poklanjamo njenu knjigu, njegove bele rukavice, a nagradu će dobiti Kristina Radanović, broj telefona 064 85 13 i tri vaučera od po 1000 dinara, odnosno prvi vaučer od 1000 dinara će dobiti Anica Potić, broj telefona 064 473. Drugi vaučer za kupovinu knjiga na našem salonu knjige grafike će dobiti Jelena Mijalković ili Milenković, broj telefona 060-960-76. I posljednji vaučer od 1000 dinara za kupovinu knjige na našem salonu knjige grafike dobit će Mihajlo Zlatković, broj telefona 064-589-77. Pozivamo dobitnike da dođu ovde u medija centru na samom salonu knjige i grafike kako bi podigli svoje nagrade i kako bi mogli da ih realizuju. A na ovogodišnjem salonu knjige i grafike predstavila se i Jana Vučković-Denčić, spisateljica koja je već poznata pirotskoj javnosti, s obzirom da je njen prethodni roman Surfing Srbija bio predstavljen na našem salonu knjige i grafike. Ovoga puta ona se predstavila sa svojim romanom Jugoslav, koji je ove godine bio u najžem izboru u Zarninovu nagradu za roman godine. Ana Vučković-Denčić, gošća 21. salona knjige i grafike, mnogi Piroćanci te znaju iz raznoraznih razloga, jedan od njih je i taj da si svoj prethodni roman Surfing Srbija predstavila na salonu knjige i grafike, ovoga puta sa romanom Jugoslav. Koliko se razlikuju, prvo te pitam, te dve knjige? Meni je tematika potpuno drugačija. Pa ne, jeste potpuno drugačija tematika, ja sam drugačija, mislim da se ne samo pisci, nego ljudi se menjaju i prolaze godine i njihovi stilovi se takođe menjaju, a tek o temama koje ih interesuju da ne pričamo. I nekako, kada pogledamo opuse pisaca koje volimo, ima onih koji taj neki svoj mikrosvet i svoje teme nisu mnogo menjali. Ja mislim da ću ja biti od onih pisaca koji će nekako, čim završi sa jednom velikom temom, prelaziti na neku drugu, jer pogotovo ovom knjigom Jugoslav, mislim da sam zatvorila jedno poglavlje tog nekog svog porodičnog sveta, priči o prošlosti i da ono što bude
Sledeća neka knjiga, nešto što ćemo promovisati na istom ovom salonu za 2, 3, 4 godine, će biti nešto potpuno drugačije. Ono što definitivno moram da te pitam, činjenica je da je, meni se bar čini da je knjiga, da je roman Jugoslav poprilično lična knjiga, baviš se pre svega svojom porodicom, svojim ocem. Sa druge strane, digla se prevelika buka oko Ninove nagrade, da, ti da. Si bila, dakle, to je izdignuto maltene na nacionalni nivo, to što da, si da. Ti ušla u najuži izbor. Kako je spojiti sve to? Pa, dobro, podigla se prašina, jer kod nas uvek digne prašina oko Ninove nagrade i oko sajma knjiga. Volela bih da i u nekim drugim kontekstima i u nekim drugim mesecima, ne samo u septembru, oktobru i u januaru, govorimo o knjigama. Nekako mislim da koja je tu veza i šta se dogodilo, mislim da su ljudi prepoznali ono nešto univerzalno u mojoj ličnoj priči, odnosno krenulo je od lične priče, ali ja tu govorim, koga bi zanimala lična priča nekog čoveka koji ni po čemu nikome nije značajan, samo meni. Mislim da je činjenica da sam uspela, kažu drugi, kažu čitaoci, a ja to nekako intimno osjećam, da sam uspela da ispričam neku univerzalnu priču o generacijama, o tome kako se one razumeju, kako razumeju svet prethodne generacije, prošlost, čitav jedan ikonografiju jednog života koji se svakako promenio u tim dekadama. I mislim da u tom smislu leži taj uspeh i dobra percepcija, možda najbolja percepcija mojih knjiga do sad. I tu ne govorim samo o kritici, nego o čitaocima koji su pronašli u tom ličnom nešto u čemu su i sebe videli. Koliko je teško tu neku ličnu priču, priču o rođenom ocu, ispričati ljudima koje verovatno najveći broj njih nikad neće ni videti u životu? Iskreno, meni je to najmanji problem. Nekako meni je generalno u životu uvek najlakše na svetu bilo da ja budem ja. A ovo je način da ja budem ja i onda tu nema ostatka i nema kompromisa. Mnogo je lakše to nego praviti neke kompromise i predstavljati i sebe i druge na neki drugačiji način. Naravno, ovo je bilo jedno klizavo tle zbog toga što je ipak začetak priče lična priča i imate na neki način utisak da govorite i u ime te neke osobe i svoje porodice i baš zbog toga sam ja u ovu knjigu i utisnula nešto što nisu samo naša sećanja i naša lična i porodična istorija, nego istorije ljudi koje ja poznajem, njihovih roditelja, neke anegdote koje sam slušala tokom godina, sve one priče koje se vrte po rođendanima, slavama i novim godinama, mislim da svaka porodica ima 5-6 priča koje se večito vrte i na taj način sam uradila nekako dvostruki posao. Zabašurila sam malo potpuno to svoju ličnu priču, priču porodice, nekako sam sakrila je u pričama drugih, a postigla sam i taj efekat univerzalnosti jer sam pričala o mnoštvu ljudi, a ne samo o svom ocu. Još samo za kraj želim da vas pitam, koliko postoji li neka percepcija, kako će sve to, čitava ova priča o Jugoslavu, izgledati za nekih 20 godina, s obzirom da svi sada kažu da se nikada vreme nije tako brzo ubrzavalo kao u ovome u kome mi sada živimo i da su neke stvari ljudima, tvojoj deci, da će biti potpuno neshvatljivo ono što se dešavalo pre 20-30 godina. Da, pa evo, već sada kad pogledamo, na primjer, rane 2000-te, eto, to je bilo pre 20 godina. Da, s jedne strane se ubrzava, ali mi ne smemo da dozvolimo da se ubrza, jer mislim da je to do ljudi. Ja sam shvatila da u svakom danu vi možete da usporite svoje vreme i da nekako sebi napravite gušt u životu i zapravo da radite ono što su radili vaši preci. Da zaista možete da pročitate novine od korica do korica, ako uopšte čitate novine ili knjigu, ili da nekako pogledate ceo film bez stopiranja, da nekako zaista imate utisak da u svom životu učestvujete u potpunosti, a ne da je to nešto rascepkano, ne znam kako je, kada živite u manjem gradu, u Beogradu, je to još gore, jer imate utisak da vam život prolazi u gužvama i prevozima, ali ako ste u prevozu, čitajte knjigu, slušajte muziku, razmišljajte o nečemu, nešto zapisujte. Dakle, svaki dan i svaki trenutak možete zapravo da okrenete u svoju korist. Hvala puno. Hvala vama.
Dakle, videli ste kako je izgledao peti dan na 21. salonu knjige i grafike. Ja vas naravno pozivam da i sutra posetite sportsku dvoranu K, da pronađete nešto od zaista brojnih interesantnih naslova koji se nalaze na ovim štandovima koji su iza mene, a naravno Dom kulture i za sutra, iako je nedelja neradni dan, pripremio interesantan program, pa ćete tako upravo u 11 časova moći da vidite Mijata Mijatovića iz izdavačke kuće Pčelica, koji će imati svoju radionicu sa decom. Potom u 16 časova pravoslavno udruženje vladika Vasilije Kostić, promocije knjige Radojice Đurića, Sveti Vasilije sa Ostroga Zbori, a u 18.30 potom i knjižno veče koje je posvećeno Jeleni Bačić Olimpić, tako da pozivam vas da i sutra posetite salon u sportskoj dvorani K, ali da naravno sve pratite i na regionalnoj televiziji Pirot. Prijatno i ostanite dalje sa nama.